gledalci kanala Front 69, pozdrav. Ovo je 18. kafenaki, 18. emisija u kojoj se družimo uz našu kaficu, koju smo već odavno od milja prozvali kafenaki. Danas je 13. april 2020. godina. Ko broji zna da je u toku 30. dan izolacije, tačno mesec dana, ko bi rekao. Moto je i dalje Dragan i vi na ti. Počinjemo s gutljajem kafenakija u studiju. Ali i zanimljivom fotografijom iz okoline grada Sidneja iz Australije, koju nam je u toku ove naše noći poslao gospodin Radoslav u oči njegove jutarnje šetnje. Naučili smo već da oni takve šetnje u Australiji jednostavno nazivaju exercise vežbe. I tokom šetnje je pijuckao njegov kafenjaki. Take away coffee ili preciznije take away cappuccino. Zahvaljujemo gospodinu Radoslavu. Drago nam je što nam se javio i pokazao da nas u Australiji, tom dalekom kontinentu gde ima mnogo naših ljudi, i gledaju i prate i da su voljni za saradnju. Poštovani gledaoci, sada idemo dalje. Vreme ili točak istorije danas se naglo ubrzava. Sve brže se okreće. Šta god to značilo. Nama samo izgleda kao da je to ubrzanje tekućih istorijskih događaja ničim izazvano, ali nije sve to baš tako bezazleno, naprotiv. Ipak, mi ćemo lagano ispijati naš kafenaki iz šoljica, ne mogu da vam pokažem dno, iz Japana, ne znam da li se vidi, posebno za ovu priliku, mada prilika nije posebna, a gorčinu koju nam sve više nameću belosvetski moćnici, povremeno pominjući i ono već otrcano novi svetski poredak, ostaje nam da gutamo svakodnevno kao žabu. Tako narod najlakše ume da objasni te pojave, da ih ceo svet razume. Mnogo je raznih tvoraca novog svetskog poretka, ali iz iste su kuhinje, sigurno je. Šta god da nam zlonameravaju ti pripadnici raznih tajnih društava, vladara iz senke, duboke države, zaverenici uz pomoć čitave armije teoretičara zavere, uvek čim čujem tu frazu novi svetski poredak ili skraćeno NSP, podiđe me jeza jer pamćenje me dobro služi, a posjedujem i prilično znanja i informacija. Da odmah prepoznam i znam da je isto kao na modnoj pisti. Vreme kada nakon svakih 30-ak godina u već viđenim ciklusima, ako nema ništa baš novo, a ono ponavlja se ista moda, možda malo osavremenjena. No, iskusnom oku i umu dovoljno je prepoznatljiva. Bogataši sveta, njih nekoliko familija, Rothschildi, Rockefelleri i ostali, u nezajažljivosti za novcem i materijalnim dobrima, zarad povećanja jaza između bogatih, da oni budu još bogatiji, i siromašnih, da ovi budu još siromašniji, nemaju granica. Gaze bez pardona, ne mareći čak ni za manire, bar one ljudske. Podsećam vas, dragi gledaoci, evo s vremena na vreme, na vaš odabran kafenaki. Nemojte zaboraviti da ponekad malo pijucnete. Tek da vam se ne ohladi. Prijatno. Većina nas mislećih ljudi iz kategorije 65+, koji imamo pamćenje kornjače, koji pamtimo i pandemiju variola vera iz 1972. uz sva moguća uvažavanja današnjeg gospodina struke i neuporedivih medijskih pomagača, kad se malo koncentrišemo i promislimo između svih kontradiktornih infodemijskih redova, spoznamo šta bi moglo sve da se valja nad našim malim i za njih tamo beznačajnim životima. Valjda nam je takva sudbina.
mislim na celokupan ljudski rod. I sve to još začinjeno bezbrojnim svekolikim izazovima. Najgore od svega jeste što mi obični ljudi veoma često služimo samo kao pokusni kunići. A gore od najgoreg jeste što je sve to igra bez prestanka. Taman koliko je jedan po jedan prosečan ljudski vek. A vreme brzo leti. Mehanizmi za manipulaciju ljudima i ljudskim masama su toliko bezbrojni i teško uočljivi da pojedinci i porodice nisu u stanju ni na trenutak da odahnu ili da prepoznaju u kakvoj to svakodnevici žive. Koja je naša prava stvarnost? Da li ona sužena, proširena, izveštačena, ulepšana, zamagljena, našminkana, odložena, prekrojena, orkestrirana i još mnoge druge? Vreme u kojem danas živimo baš je perfidno orkestrirano. Bezdušno, beznadežno, stresno, agresivno, beskrupulozno, bezočno, pa i ubitačno. Ako se vratimo na naš kafenaki i bolje razmislimo ili se prisetimo, ima i lepih trenutaka. Jedino što se zaista treba mnogo potruditi da ih uočimo i prigrabimo među trnjem, spodobama, alama, pretežno u ljudskom obliku. Još jedan dobar gutljaj, priča ide u najkraćem, sažećuje ovako. Zamislite cikluse od po četvrt veka, 25 godina, tokom proteklog 20. veka koji je sada naša bliska prošlost, nekome i daleka. Prvih 25 godina, negde oko 1925. u vreme kada je harao Al Capone čuveni, njegova trgovina alkoholom, takozvana prohibicija i sve ono što se dešavalo u ono vreme na onakav način, alkohol je učinio da tih 25. godina bude na prvo mesto. Sledećih 25 godina je počeo duvan. Duvan na svaki način, u svim oblicima, na svim mestima i u mirnim, mirnodopskim i u ratnim situacijama. Duvan je nametnut, duvan je postao imidž, prestiž i neizostavni kadrovi u filmovima Holivuda pa i ostalih bili su uz čašu pića i zapaljenu cigaretu ili cigaru. U isto vreme nije im to bilo dovoljno, pa su za one koji su postali zavisnici od alkohola osmislili institucije za odvikavanje od alkohola i uzimali dodatno novac. Tako je isto bilo i sa duvanom, gde su mnogi pokušavali uz razne savete i metode, pa čak i sanatorijume, bolnice, institute, da pokušaju da se odviknu od duvana. Ili je u isto vreme na istom mestu moglo da se odvikava i od alkohola i od duvana. Treći kvartal od četvrt veka, negde oko 1975. godine, čuvenim hipi pokretima, rock muzikom, širila se droga. Sljedeća pošast, droga, pošast za mlade, u ostalom za ljude svih uzrasta. Nakon stvaranja zavisnosti od droge, institucije za odvikavanje od alkohola, od duvana, dobile još jedan segment, pa čak i posebne institucije i bolnice, ustanove za odvikavanje od droge. Pitate se šta je sljedeće. Do kraja 20. veka i na ulasku u ovaj 21. vek ili ti treći milenijum, sve to objedinjeno pod motom ili pod parolom ljudskih prava u obliku raznih gej i ostalih populacija, i alkohol i duvan i droga i parade ponosa objedinjeni su bili obeležje tog vremena, kraja prošlog veka i početka ovog sada. I to još traje. I da li je potrebno da opet pominjem da su instituti za odvikavanje od alkohola, od duvana, od droge, pa čak i od ovih pošasti pomešanih,
ojačali i toliko prošireni da jednostavno ne može se zamisliti ni jedna sredina bez takvih institucija i naravno to su velika ulaganja. Ono što je najvažnije i što je karakteristično za sve ove pošasti jeste da svi oni ljudi, zaverenici ili ubirači plodova materijalnih, novčanih i ostalih nisu konzumenti niti alkohola, niti duvana, niti droge, niti su geji. Poštovani gledaoci, to bi bila priča koja bi vam pomogla da razumete našu svakodnevicu. Da li smo mi pokusni kunići i da li mi služimo određenom uskom krugu ljudi da se bogate, da manipulišu s nama, da nam stvaraju neku drugu stvarnost, da spinuju sve oko nas, a mi slepo nasedamo na sve te reklame, plaćene oglase, bilborde, filmsku industriju i sve ostalo. Pošto sam vam ispričao priču koju nosim u sebi i čekam priliku da s vama podelim, sada bih malo da se opustimo, što Zemunci kažu da ispoštujemo gospodina Raleta od Novaća iz Novog Beograda i njegovu kombinaciju za nedeljni lagani ručak, pura s mlincima, tako ju je on nazvao. I na fotografiji vidimo jednostavnu postavku na stolu, pa malo uvećajte, malo se zadržite i pokušajte da odgonetnete od čega se sastoji ova kombinacija. Lepo i zanimljivo izgleda. Nema šta. Eto šta je naš kafenaki. Baš deluje inspirativno. Obećao sam vam, to je tačno, da neću brisati komentare. Šta više, trudim se da svakome odgovorim. Ali kad vidim komentar koji je po svom neprikladnom sadržaju zalutao, samo ga ignorišem. S dozom sažaljenja, zavisno od toga koliku žabu treba tog trenutka da progutam. Ako vidite da i nisam na neki komentar odgovorio, znajte da sam umjesto odgovora progutao žabu. Jedino ako mi slučajno promakne, ali onda se prilikom kasnijih pregleda, prelistavanja, vraćanja unazad, obavezno nakladno pojavi moj koment, jer nikad nije kasno. Još ćemo danas nešto podeliti. Mislim da će vam biti zanimljivo i opuštajuće. Krofnaki. Krofnaki ili krofnice koje je moja Sneška pripremila, jer treba pregurati sve ove dane koje su još pred nama. Strpljivo, uporno, disciplinovano i od mnogih stvari na distanci. Što narod uobičava da kaže, strpljen, spašen, nema nam druge. Namerno malo otežem i pričam sporije da bih vam pokazao video klip mali do duše o krofnicama, krofnama i da zajedno podelimo i uživamo. Sneškina krofnica, osim palačinki, moje je drugo omiljeno voće, a mogu tek da zamislim kako je bilo retkim prolaznicima koji prolaze trotoarom tik pored otvorenog kuhinskog prozora, mora da su se vraćali namerno nekoliko puta i duboko disali. Morao sam da ih snimim i posebno kako bih podelio s vama, mada ste uskraćeni za ukus i miris, kao što rekoh. Pokušajte da zamislite, ali sad imate ideju pa napravite i sami. I ako mislite na sve ostale gledaoce ovog kanala, snimite i pošaljite nam da malo uživamo i mi, makar onako gledajući. Uostalom, vreme je teško, izolovani smo, pa svaka i mala promena deluje blagotvorno na naše mentalno zdravlje. Da vidimo da li ima još gutljaj kafenakija, ima. To bi bilo to, baš mi je prijalo, pogotovo što sam podelio s vama, poštovani gledaoci. Tu je i čaša vode koja uvek treba da bude na stolu ili u radnom prostoru ili u blizini. Imati čašu vode pored sebe, voda pamti, voda je sastavni deo
skoro svega što nas okružuje. U ostalom, jedna od mojih učenjačkih teza jeste i da planeta naša na kojoj živimo, koju zovemo Zemlja, ima pogrešan naziv. E, nije baš Zemlja, već vodozemlja, s obzirom da se sastoji više od vode nego od tla. Ali to neka ostane nedorečeno za razmišljanje dok dovršavate svoj posljednji gutljaj današnjeg kafenakija. Pa da na miru možete i u šoljicu da pogledate oni koji to praktikuju. Želim vam svaku sreću. Pozdravljam vas na kraju ovog druženja. Ovo je bio još jedan naš kafenaki. Bilo mi je zadovoljstvo i vidimo se uskoro.